Našao sam najnaporniju igricu na svetu. Toliko je teška da sam rekao oca će kupiti još jednog psa ako uspe da je pređe. Pokušavala je mesecima i nije uspela. I onda sam zadao izazov njenom bratu da će dobiti 10.000 dinara ako uspe da stigne dokle je goca stigla, samo 1 cm više, ali za sat vremena. Velika je nagrada, a gocin brat je, je on veliki ili nije? Ja sam veliki! Ok, Google. Is being competitive in relationship a good thing? Too much competing in the relationship isn't healthy. Competition is part of life. Zato gocu, još i ja i ti ne igramo jedan proti drugo. No ja i ti igramo da bi bili bolje da bi pobedili Boleta. Igrali smo stojni tenis danas proti Boleta. Brate, uništi nas. Ne želim više ga spojim tenis. Ja sam izgubio 3-1, Goc je izgubila 3-0. Dva puta po 3-0. I dva puta smo tako izgubili. Što Bole se osjeća kao šampion, kao da je najveći lik. Ali Bole, vreme je da sedneš na ovu stolicu. Šta? Ako stigneš dokle je Goca stigla, za sat vremena, ovo je spara. Pravo. Pravo. Gdje je sad? Gdje je sad? Kaže mi da merim. Znači kad se popiješ na ovoj stepenici, ja mislim da je to. Samo se popiješ na stepenici, to je to. Vidjet ću kad dođu dobro. Sad ti je pola dva, znači do pola tri. Mogu da krenem. Oh my god. Znači do pola tri. Vreme teče. Come on boy, come on. Vreme. Jel imaš bolj neki tips za nas za stojni tenis, sad uvijemo? Ne. Leave me alone. To, to, to. Come on boy. Malo lagano. Ću uspiti bolj. Mislim da možeš da... A, vrati. Let's go. Prešao si najteži deo. Ko me liže? Krita, ste podmazali! Beži od mene! Wow, opa, idemo! Ne, ne, ne! Davidu, može. Dario, pogled dok je došao, došao do kole! Nemoj se... Da. Sastavljamo 100 u slučaju da se Bole, ovaj, bude bio sretan, jako, da možda zagrali 100. Zvrtiš ovo. Možda ćemo mi klep sto. Bole, ove si malo prebio, šta radiš? Opa! Brat, nema šansu. Neuspeh nije kad padneš dole, neuspeh je kad ostaneš dole. Ja želim da ostanem dole. Znate, je ovo najveća novčanica, ili da? Ne postoji već. Ne postoji već od ove, ili tako? Ja mislim da ne, što tiče dinara ne. Aj, god se dođiš ovdje prošlo vremena, a da snimimo našu reakciju. Boli, gledaš mi kada će treba pauza. Ne, treba mi pauza. Treba mi 10.000. Je li dobro namješten kadar, Bole? Aj, pogledaj tamo lijevo. I se vidiš ti u njemu? Ne vidim ništa. Aj brate, vidi, jel dobar broj, smo boli broj. Prošite prije, evo. Nemoj gorci. Neću da gledam! Neću da gledam! Neću da gledam! Kako su te vidiš u petle, brate, bolj? Ne znam. Razbijem, gotovo, daj pa ti ti nije stigla. Ja mislim da nisi skontan, znači šta živiš, mamo govori, te živiš. To je sve što je gledaš. Ovo ti je nakon da imaš ono što kako prolazi vrijeme. A ovdje, ovdje. Hvala World of Warships na sponzorisanje ovog videa. World of Warships je vrhunska taktička igrica u kojoj upravljate velikim istorijskim brodovima i ratujete. Možete igrati sa prijateljima, u timovima. Ova igra ima predivne mape.
preko 400 brodova. Iako se registrujete putem linka u opisu našeg videa, dobijate ogroman paket koji vredi 25 eura. Šta dobijate u paketu? 200 dublona, 2 prejaka broda, 20 restless fire camouflage, 2,5 miliona kredita i 7 dana premium akaunta. Iskoristite link, time podržavate moj Gocin kanal i naš rad. Igra je potpuno besplatna, tako da uživajte i gejmujte. Ne! To je to, uspeo sam 100%. Bukvalno, ovoliko ti fale da uspeš. A, klizat će, ali? Klizat će. Sad ćemo si jitati. Ajde. Evo, svirajte za svalu, bre. Samo okreće na oko krug, sve više. Wow! Još! Aaaa, svalu, brad. Bravo, brad. Svalu, brad. Samo ne govorim. Wow! Wow! A su dobra, brad. Jej! Uspio je! Jej! Jej! No! Alo, hlad, slušaj me sad dobro. Nemoj da ometeš moj. Moj na tu stranu. Nemoj na tu stranu, ako odeš na tu stranu. Jej, prič! Uuu, bravo. Kako odeš ti? A može za ovu slamu, jel? Jej! Smesti se tu, stani tu, ne na tu stranu. Jej! Vidjela, vidjela. Sada ja skakam to u krvi i tebi Goca stvarate sound efekt. Jit, Goca. Piju, piju, piju. Ne! Jit! Kaže ono poklonjenom konju se u zube ne gledam. Kako je to? Poklon se u zube. Ne, go to. Ne, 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 ne. Pasi, pasi. Ne! Ne! Čovjek, ja hoću malo. Jit! To, to, to. Jit! Jit! To, bravo, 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 sad sam preuci se. Sad se već tresem. Aaaa! Gađa. Uspeo se, to je to, uspeo se. Sad se konta. O, bravo, bravo! Aaaa! Kad si uhvatio prvu, uhvatio si drugu, to je to, razumeš? E to, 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 to. Aj sad. E sad. Šta se dešava trenutno? Aaaa! Da se ne boli ruži. Znaš sebe. Ži! To je to! To je to! To je to! Sa samo skocentriš se. Jel ovo drvo mogu da padnem sad preko svega? Može da. Pusti dupe! Samo spusti dupe, molim. Ajde sad. Ži! Idemo! 25 minuta još. Ži! Ži! To, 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 to! O, o! Tako sad dupe. E, još jedno? Još jedno? To je to, stani! To je to! Uopšte nije ograničeno vrijeme, samo pao. Ovo me buni, brate, ne znam da si svingujem, brate, defektno ne. Levo je ovdje, jel? Da, levo, samo levo ide. Stigo do kade! Zaglavio li ga? Se zaglavio? Aaaa, ne kupi! To, još malo, e, stani. Ne! A ne sam se vamo, treba da ide. Ali uspjet ćeš 100%, to je laganica i... Ma easy peasy lemon squeezy, brad. Gdje? Ne, ne, ne! Eh, vratim to. To se ne znam, mislim. Gdje? To, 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 dobro, dobro. Ali dobro je, blizu si bio. Ne može, ne može, ne može, ne može, ne može, ne može. No, ne, ne, ne. Običak ne ima. A ću biti masan, brad. E, to, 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 stani. Ne, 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 ne! Dobre, odlično. Pazi, nema pasu tu nazad. Mi ne redamo više od bola. Jit! Odvratan je. Jit! Jit! O, bravo, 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 bravo. Sad uđi! Stani, polako. Jit! Ajde, boli, imaš 10 minuta, brad. Sad praviš pauze na samom kraju, brad. To, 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 ne mogu na bolje. Treba malo odmora. Ne boj, što se za zvajče? Samo pipne dupetom, to je to. Al Buraz, ne možeš ostaviti, jer ti za 8 minuta možeš se popeti još jednom. Neće, ovo je posao, ne mogu više da vidim, ne mogu. Znači šta, ako ne uspeš, odustaješ? Da, da, ne mogu, ne mogu. To je to. Genijiste, dili. To je to. To, to, to.
Moraš dupeto. Ajde napred pauzu, imaš još, lagavam još 7 minuta. Možeš malo desno. Možete više, brate, ja ne mogu, brate. Ali to nije samo desilja, to znači da je bolje od mene i tebe. Jer ja i ti nismo stigli dalje. Jesno. Ja ne sam da gledam, brate. Ja ne sam da gledam. Flik i desno, dobro, flik i desno. Replay, moram replay, ja ću spavljati. Da li je bolje pipo guzicom? Ajde. Da! Yes, pipo je, pipo je! Jel pipo? Sad ću nazumljati. Čekaj. Ovoj klimaks, vrat, nije mi dobro. A sam se drži tempirao, vrat. O ne, sad, pipi! Može, nisam čekić. Jel ovo kontakt? Jeste, jesam što pustio čekić. Jeste, ja pogledam, evo, na svoje. Yes. A gledaj ovo kako ti je čekić zapinjao za svaki, gledaj. Da, nešto, brate, da se opuste, jedan bioskop. Ajde, nešto. Hvala još jednom World of Warships što sponzorisali ovaj video. Nemojte se zaboraviti da iskoristite link u opisu videa. Dobijete potpuno besplatnu igricu i paket od 25 €. Tako podržavate i naš kanal.